Danas igramo 1-1-1 Bed Warsa u Minecraftu. Tako je, ljudi moji, s nama su tu, mislim tu su, razumiješ, danas Impadin i Krskadin. Jeste, kako ste, šta ima, jeste dobro? Jesi, pozdrav. Lajkujte video, ljudi, lajkujte video, znači dobrodošli svi u novi klip, razumiješ, video zapisalo i tako dalje i tako bolje. I koliko ćemo lajkova, braćo, da vas čujem? 320 lajkova. 16 ili 320, odlučite se, dogovorite 320. Se. Dobro, pošteno, pošteno, ljudi, čuli ste i znači lupite subscribe, palite zvonce, preko 60% vas nije luplo subscribe, a redovno gledate moje videe. E sad, gdje ste, kud ste, kako ste? Koji ste no, tim, ljudi? Ja sam pored kreveta svog. Ja sam opet u Dobro. Srbiji, pa to nije fair. Jesi li? Ajde da krenete na zlatnu, na suprotnu stranu od mene. Znači, slušaj, ja vas zamolio da vi ne idete prema meni ako nije nemojte neki problem. Nemojte na moje zlatno da idete i sve će biti. Bit će ovo... Svako ima svoje zlatno. Ja, znači, pošteno, svoje, pošteno nema šta, nešto, brate. No. Sam da vam kažem, ja sam na centru. Nek neko dođe, negdje, pa morao sam buraz, moram, razumiješ, ovo ti je taktika, sam da vidim, ooo, vidim impeta tamo što gradi, čije ovaj Krsko? Neka, samo Krska, ja tamo, gradim, dobro, i sve će biti u redu. Dobro, samo vi gradite, pravite i tako dalje, ja se ovdje da obezvidim sa ovim emeraldima, pa ćemo da vidimo šta ćemo i samo kako ćemo. Ti, samo ti, ljudi, jel moguće samo jedan spun za emeralde da postoji, bro? Samo jedan, a da. Ja, spun za emeralde, on je najbolji. Pa, od prilike, Krsko, jesi to već krenuo ovamo, jel? Nisam, brate. Dobro, dobro. Dobro, jo, ja sporo op. Gradim, šta je ovo, ljudi? Ma šuti, znači, poraz, ja ne znam jesam došao ili sam pošao ili sam, ja, tu. Jao, lajkujte video, je lajkujte video, ljudi moji, znači, tako je, ako želite još ovoga, ja imam sad neki mali problem, a taj problem jeste, dobro, nema da ćeš problema. Da krevet, neću još, ali nadam se uskoro. Čone, neće biti problema dok budeš impetu srušio prvo kreveta. Alo! Dobro? Alo, dečko! Ma, sve ti mene, konjadne, ma pusti. I evo, ljudi, imam mali problem, braćo. Mali problem, ljudi, fali malo nekih stvari, ovamo, znači moramo što prije, hop, hop. Gdje se? Jeste krijenli ka centru? Pa, možda. Au, znači ovaj jest, ovaj nije. Dobro, sad moram se pasiti, ljudi, moj Krsko je, znači, ovdje hoće da napakosti. Krsko hoće, ovako voli malo da dođe neočekivano, znaš, da ti sruši krevet. Ali dobro, ne veze, evo ja sam se obezbidio što se tiče kreveta. Jel ti već sručio krevet? Jel to počelo, jel? Nemojte, ljudi, bez mene, pa stante, sad ću ja doći. Sad moram otići gold uzeti. Jesi pokvaren, joj bože. Gdje je gold? Jel ovamo gold? Ajde, nekaj, aj. Ajde, nemoj. Znači, ljudi, dok se oni bore, ja se ovdje moram malo stekovat. Znači, idemo po gold. Gdje ste vi? Tamo su oni, ljudi. Tamo su, bore se, braćo moja. Šuti, ja sam da izgradim do ovdje, da me neko ne obori i bit će... jel to neko pade? Nije, ali sad će. Šta to pada? Neko gađa strijelama onda. Halo, jel to mene neko gađa strilama? Gdje šo one, ne gađa niko. Ne, impe. Ne znam što se dešava, i jao, kako se vratili. Aha, dobro, imamo ovih blokova. Vraćaj se kući. Ljudi, ja sam obezbiđen od prilike što stvari tiče, sad ću vas napadat da vam odmah kažem. Je, lozvi. Ma moram, Boraz, nema drugi, znači nema drugi, a nema ni treći. Hop, sad ljudi moji uzmimo malo armora. Gdje mi armor? Šone. E, brate. Nemojte se timovat, halo! Ma gotovo, nema emeralda, što je Šone uzeo. Aha, ba izvini buraz, šta ću, to sam ja uzeo da sebe obezbije. Dobro, to je to, eto mene. Ko će prvi da ga napadnim, u stvar treba mi još nešto. Treba mi još nešto, ljudi, samo sekunda, da uzmemo što više ovih grudbica. Nemoj ja. Šta mi još treba, trebam jedan pikex. Da vidimo, ko će da fasuje. Ko se dobrovoljno prijavljuje. Eno ga, Impe će, diguje ruku. Diže ruku. Aha, diže ruku, dobro. Eto me, Impe, stižim. Joj! Samo da vidim gdje ste, kud ste, šta ste. Ovo jest ovaj Šone do sada, popust me Šone. Marš, ba, majmune, nisam još ni došao do tebe. Šta skupio sa emeraldima? Ma, buraz, evo, sad ćeš da vidiš. Čuj, sad ćeš da vidim, a što neće ovaj da vidi? Pop, pop, pop. Jao, bože, kad bi ja njeg znao pogoditi, to bilo bomba. Imam ovih grudve, ali ne mogu mu ništa. I jao, Krtko! Jel to napadaš me već? Ne, Šone, beži. A tu si, brate, aha, izvini, sad moramo malo ljudi regulsat ovo. Ajde, balan ljudi, dolazite ovam, malo da se fajtamo. Kako ću od vas da dođem? Pa dođite, ne bojte se. Ma dođite, ne bojte se ništa. Vidje ovog. Halo, ti sam kukaš, Impe.
O majmune, popuste me ljudi, ne mogu da se izgradim do centra. Pa, ovaj se... Sad ga Krsko, ode Krsko, bravo, Krsko. Šta bravo? Lažiš. Je lopšo materit, Krsko. Evo ovaj čovjek najveći blefer u istoriji. Ja šta je vidio ovo Alma izblefira, došao vam liku ovdje. Dođi vam, Impe. O, jesi, dosta. Imao si vremena proć. Što čovjek blefira, pa... Puste mene ljudi malo, alo. Krsko, budi li meni krevet sad uništen, ti izgotov. Pa eto me tu sam, vidiš me bud. A tu, stvarno tu. De ljudi, halo. Neće obojicu napadat. Šoni, molim te, uhvati ga za noge, ne... Halo, ja ne mogu prvo doći do vas. Ljudi. Ostalo mi još dve grudve, znači nemoj mi ništa govorit. E, imam, brate, malo više od tri grudve. Impe bolan, oladi, veće da vidi ovo kad me ne pogodi. Vidi ovo, op! Gdje ovaj? Ljudi, ili vi dođete ili ću ja, ne, ja nemam treće opcije, nemam ni blokova, nemam ničeg. Pa te molim vas, bježite od mene. To Šone, to, tako Šone. Ne mogu doći, nemam blokova, Impe, daj vam malo blokova. Krško, dođi vam. Ajde, nemoj prodati. Što je, brate, što je sad bilo? Ne mogu ja nikom ništa ovdje. Jao, ljudi, moram nazad na bazi. Moram nazad, jel te to oborio? Impe, vidjet ćeš za ovo. O, jesi dosadan, Šone, brate. Dobro, izvini, brate, evo, idim. Popusti me, druže, napišite nogom u glavu. Možeš majmune, jedno, dođi vam sad. E, dođi sad vam za ove riječi, sad ćeš da vidiš. Iškreno, Šone, ovo je bezobrazno. I, Impe, mene Impe, Krsko. Ja ne znam, Buraz, kako ova Impe gađa svim grudvama. Ovi grudve nizam šta nisu. Eto ga do centra došao. Došao, jel? Šone, znači ti kad se spada. Šut, pješ. Dođi mi na nišu. Nemoj molim te. Nemoj molim te mene, je. Drži njeg, nemoj mene. Jo, dobro. I uzit ćemo strijela. Ok. Ne, ti si najdosadniji čovjek na svijetu možda. Jeste, dolao se ovamo ljudi. Jeste upao, molim te. Jo, nemam Aerona. Jesam. Hoće li ko mene napast ljudi, ako nije problem? Mi sam pričamo, a ništa ne radimo, brać. Ti, Impe. Eto mene ljudi, nek se on svađaju fino dokad hoće. Ne, ja ne mogu da verujem. Sad imam dosta stvari, da vidim samo da li imam dovoljno za Iron Mača. Pet emeralda ljudi. To je to. Pet emeralda imaš. Kako bolan, ja sad uzo. Nemoguće, brate, laže. A laže, Buraz, vjerujem da laže. Na sredini dole ispod. Samo ovako ljudi, uzet ćemo još malo ovog. Pa ovog, to je to. Da vidimo ko će da fasuje. Ja ću, eto ko će. Ljudi, oj kad ne pade malo mi je falo. Gdje si, Impe? Tu sam, brat. Evo mene na sredi. Aha, pa dobro, nisam da ti ni blizu. Aha, gdje si onda kod njeg negdje, jel? Ne. Ja sam gdje trebam da budem. Dobro. Jo! Oj, majmune, jedan! Ne. Au, brate moj, oj, šta je sad stvari dobio, pa ja sam gotov. Pa ja nemam teoretske šanse. Au! Zamal da me ubiješ. A daj, brate, ti si me pogodio strijelom. I jao, kad ne pade sa stolci, Krško, jesu to ti napao mene? Nešto sam ko čuo da se krijeći kraj mene ovde. A to ti Minecraft, ovi čudni zvukovi. Aha, Minecraft, čudni zvukovi, dobro. Ja sad nemam ništa. Ovom se jedina ne sviđa u ovoj igri. Šta ne jaš puno, sve imaš moje. Znaš šta ima čovjek sve. Ma bolje, ma ne jaš ti pojma šta ima sve. Et, ja konto nije čovjek u baz, rekao taman da mu srušim krevet ljudi. Jao, imam nečiji bo, vidi to. Znači, brate moj, pa otkud, baš se pitam čiji je bo ljudi. Dođeš onadno. 10 minuta, ja ništa uradio nisam. Znači, ovo nema. Ovo nema, stekujem si i poginem. Znači, za sekund. A, brate moj, ovo je, ne daj ti Bože, niko. Ništa. Vidi ovo, nemam dovoljno na stvari. Čuj, ja sam, vidi što je uzao bovu. Ljudi. Šone, ti si nas obojicu sad, znači... A, brate, nemoj mi ništa govorit, znači, Buraz... A, Šone, ti skrim što sam i došao. Ajde, bježi tam, pa i ti sam stojiš u bazu, da dođete malo do centra, ba, ljudi, koji put. Impe, on te napoli. Nema ih, ljudi, niđe. Kako si se spasio? Mogu, ljudi, uskoro i fejskim stat, sam da najavim, braćo. Ovaj, dobro, evo uzao sam barem ovu. Šone, idem mu rušit krevet, nije kod kuće. A nije, malo sutra, čekaj, nemam ništa, šim da mu ruši imbala. Veruj mi, idi rukom ruši. Nema ništa, čovjek napada me. Ne mogu, moram, čekaj, trebam vremena, Krsko. Ovo nema da. Ma treba mi vremena, bolam. Ajde, imam dosta grudi, samo opušteno. Treba mi vremena, bolje da ne znaš koliko. Ja, Šone, ti dok dođeš, znači ja sam... Ma treba mi vremena.
A buras, treba ti vremena 100 godina. A, jesi do sada. Dobro. Treba mi vremena, bolam, bolam. E, dođi sad vamo. Dođi, dođi. Dođi mu sa leđa vamo. Dođi, dođi, dođi. Odi, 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 odi. Neka sam. Jel te to ubio, jel? Jest. Aj, impe! Gotovo. Ja sam zeznuo, Krtko. Ja sam mogao ga ubit ladno. Moja greška, Krtko. Jo, ljudi, moj inače ovaj Minecraft je malo glasniji, tako da... Dobro je, dobro je, Impe nema kreveta, znači Impe sad mora... Kome, bolan? Krsku. Aha, dobro. Oj, možda ćeš i meni, ne vjerujem ti, Jess! Da te vidim! Nema ga ovdje, dobro, idemo po gol, ljudi. Idemo po gol, brzinski. Jes dosadan čovjek. To, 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 sam se držite, držite, držite. Samo tu, ostanite, sad ću ja, sad ću ja doći. Bez ničega sam ga srušio. Jesi li ga srušio, to je to. Impe, spektivite je malo. Koliko si imao? 9 srca. Jesu, govna me. A neka, a neka, šta je bolo? Malo, svaka čast, sam se vi timuj. A buraz, morali smo se malo timu. Ni, šta smo se timovali? Nismo mi timovali, Impe. Neka, ne, ne, samo je dogovor bio jasan. Nema veze, aha. Dogovor je bio jasan, on je meni sam dao info kad, info kad ti nisi tu. U redu je, nije problem nikakav. Hajde vam, dođi vam, Krško. Malo vi uživajte bez mene. Dođi mi, mamo, na mač, Krško, kad me. Jasno, vidi, ljudi, koliko sam prejak, je, morali su da se timuju. Ma što smo se timovali? Vidiš ti ovo, Krško, materi. A, buras, pusti ga, ne znam šta priča. Ne znam, ne znam šta priča. Šalim se, samo vi ljudi, hajte, hajte laganini. Česti, Krško. Evo ga, Krško, otišao pol goldove tako da što ne može lagano da ode i da sruši krevet. Nemoj govorit, budalo. A ti, Impe, stvarno... Oj, buras, ti stvarno nije u redu od tebe. Ču, nemoj govorit. Ma nemoj govorit, čovječ. Jao, papčino jedna. Niste najjače. Jao. Jao, što ne gotovo? Jao, papčino! Ne! Jao, papčino! Ne! Šta si uradio, jel to skočio? Ne! To je to, ljudi, moji! Hvala lijepo! Vidli ste, vidli ste. Treba mu 100 godina da se respawnuje. Brate, brate, samo ću reći, ko zna, zna, znači, ne znam, ne znam, nisi trebao, nisi trebao skakat, znači, perfektan timing. Svaka čaša. Javite, ništa, ništa, hvala, brate, javim se, Krško, kad budeš naučio ovaj, da skačeš na vrijeme, i tako dalje, i tako bolje. Uglavnom, braćo moje, to je to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste, like, share, subscribe, obavezno posjetite Impetov kanal i Krškov, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!